Napokon smo kući! Imam samo jedno pitanje. Zašto kod mene kući? Druže, tvoji roditelji su otišli na selo. Ako bi moji saznali da sam pobegao iz kampa... O, šta smo uradili? Šta će nam se desiti? Ništa, sedet ćemo ovdje i reći ćemo roditeljima da smo u kampu. A Mary Johnson? Šta? Pa neće ona sama sebe odati, ona je ta koja je izgubila odeću. Pa sjajni Roz, šta kažeš? Drugari, da li želite da znate šta se desilo našoj bogatoj deci iz škole u šumi? Hajde onda da skupimo 60.000 lajkova! Lajku! Dobrodošli, osjećajte se kao kod kuće. Ura! Hajde, navalite. Ovo je noćna klopa. Pa gledajte moju lepu pidžamu. Sve što mi je iz... Gucci je bez veze. Gucci je bez veze. Da, da. Pa šta ćemo da radimo? Da pletemo kosu. I gledamo serije. Hej! To nije bio dogovor. Hajde da napravimo pidžama žurku. Pa znači žurka znači ples. Pustite muziku i pojačajte. Zapravo na pidžama žurkama se pričaju strašne priče. O, hajde Ellen, ti si dobra u tome. Ne, ne, ako ja započnem, sve vaše priče će biti skroz bez veze. Inače, radije ćemo slušati tvoje. Okej, hajde. Imam jednu cool priču koja je zasnovana na istini. Uglavnom, ovo mi se stvarno dogodilo. Jednom davno odlučila sam da odem u šumu. Brala sam cveće i slušala ptice ceo dan. Onda je došla noć i htela sam da spavam u šatoru. Osjećala sam se jezivo jer sam bila sama u šumi noću. Shvatila sam da neću moći da zaspim pa sam upalila live. Ćao subscriberi! Pričala sam o mom putovanju, hobijima, odgovarala sam na komentare i pevala sam čak. Sećate se? Osmesi, osmesi, svuda na papiru! Osmesi, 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 svuda na papiru! Osmesi! I napokon sam se umorila i počela da zevam. Laku noć, moji najdraži, laku noć, volim vas, poljubac! Šta je bilo strašno ovde? Instagram je bio pun slika i videa mene kako spavam. Čak i na lajvu. Možete li to da zamislite? Jao, ne laži. Ja sam bio tu. Ros! I naši roditelji su bili tu. Išli smo zajedno da planinarimo. Pa, to je logično. Zašto bi te pustili samo da planinariš? A ko je snimio taj jezivi video? Ne trudi se. Loše je. Dobro. Hoću ja da ispričam. Opet o bogatima. Što? O siromašnima. Nekada davno bila je jako siromašna devojčica. Stalno je sanjala kako će živeti lepo i neće umreti od gladi. Jednom neko je došao da je poseti. O, ko je to? Bako, nahrani me, molim te. Siromašna sam. Dođi bliže. Da, jako si mršava. Umrećeš od gladi uskoro. Ne, neću da umrem. Uradi nešto, molim te. Vidiš ovo strašilo? Ovo je moj sin. Napravila sam ga od štapova, ali on nema dušu. Daj mi tvoju dušu. Ako to uradiš, bit ćeš bogata. Toliko da... Ludo! Da, poludećeš. Tačno. Slažem se, slažem se.
ptica. Pare! Pare, bogata sam! Bogata sam! Pare! Ima mnogo novca! Mnogo novca! Bogata sam! Novac, novac! Bogata sam! Bogata sam, novac! Imam puno novca! To je to! Dosta zastrašivanja! Ova priča je bez veze! Šta je poenta? Zašto veštica izgleda kao ja? Ne razumem! Ma hajde, Geralda je uporedila sa drvetom! Ova priča je jeziva, ali nije istina! O, hajde, pokaži nam primer! Hoću! Ispričat ću vam priču koja se desila pre početka civilizacije. U antičkom dobu bila je jedna pametna devojčica. Bila je jedina. Mozak antičkih ljudi još nije bio razvijen. Divljaci, čutite! Divljaci! Ne plašite se, to je samo munja. To je električno pražnjenje u atmosferi. Niko nije mogao da razume devojčicu. Svi su mislili da je obuzeo zli duh. Zamislite. O, jadni divljaci. Je li vam hladno? Ugrejat ću vas. Ovo se zove vatra. Kada je uspela da upali vatru, zapadili su je na njoj, zamislite to! A sada pričaju kako njen duh stalno luta svetom i stalno se sveti glupim ljudima! Poštedi me, pametna devojčice, molim te! Samo neuredni Gerald treba da se plaši tvoje priče! Zašto samo momci slušaju? Možemo ti ispričati, ali kako ćeš otići posle u školu? Hoćeš da ispričaš priču o Mary Johnson? Moj deda mi je rekao da ga je učila Mary Johnson kada je bio 7. razred. Da, prvo sam se smejao. Mislio sam da je deda lud. Onda mi je pokazao sliku. Misliš da je ovo dobra ideja? Moraš da kažeš istinu. Evo je! Približimo se da vidimo. Šta hoćeš da vidiš? Ne znam. Mary Johnson? Mary Johnson, kakvo iznenađenje? A mi šetamo u šumi, da... Da, ne mislimo da te pratimo, mi samo... Da, mi samo... Mary Johnson, jesi dobro? Maja, ovo! Onda je vrisnula! I potrčala za nama! I zacvilila! Pa to je dosta! Šta je ovo? Da, najgore horor priče ikad! Fantazija! Vidiš, pametna Julija, ne veruju nam! Evo vidi, imam i ožiljak na vratu ovde! O, Rose, gde je? Dale! O, koga mi slušamo? Čekaj, priča je gotova. Kako će crni mađioničar da nas iznenadi? Ne, neću.
Naljutit ću vas. Šta, devojke? Nisi htjela da me prihvatite u navijačice? Nisam to ni mislila, ali nikad neću zaboraviti odbijanje. A ti, sjajni Rose, neću zaboraviti da si rekao da sam čudna i to jako. A ti, Geralte, ne sjećam se, ali neću zaboraviti. Odlučila sam nešto, dragi drugari. Zamenit ću vas. Šta ćete mi kada ste tako loše prema meni? Uvijek me zadirgujete i smejete mi se. Naći ću nove prijatelje sa vašim tijelima i vašim licima. Samo ću vaše karaktere da malo poboljšam. A sada finalni deo. Mi smo tvoji drugari, prijatelji smo. Ne, tamna Ellen, izađi. Nešto nije u redu, nekako su ljudi klonovi. Preterala sam sa praškom ljutnje i sada novi vi žele da zauzmu vaša mesta. Tako je. Ali mi ne verujemo u to. Ha, lažeš, tamna Ellen. Gde ste? Znam da ste ovde. Ura, Milicu! Prijatite nas, molim vas! Sigurna sam da ćete opet pobeći od mene. Je li mačka rekla pletenice? Ne, ne. O, ne, ne. Ne, ne, ne. Šta je to? Logično je. Logično je. Ali jedno u njenom životu je. Ma daj, uporedila je Geralda sa drv... Devojku su zapalili pametni... I trčala za nama. I trčala za nama. Vrištala i trčala za nama. Hahahaha.